Samo slika, jako, to je lepo, to je dobro zdravo. Ti pišeš? Pišem. Opa! Neći se nema. Imaš popsni keks. Da, radno je 37. Sanjice, ljubaj, da njemu papire, ne moraju su kod tebe. Ne mogu, kad moram da kažem koja je, sad ti ne medalja koja je, da oni ne prekrižuju, ne da papire. E, ima da prekrižavaš, da ću? Ne može, ne da. Ima da prekrižavaš. Dobro, ne prekrižavaš. Nemoj Sanju pusti na tebe. Ako Sanju pusti na tebe. Ko je ovo pisao? Ovo. Stefan Đurđ pisao. Ko je Stefan? Evo ga, onaj. Dobro, dobro. I rekao sam mu 100 puta, ko pobedi, zaokruži ga, ne štedi olovke, jebo od sebe i on ne. Rekla sam i ja i kako da radim. I vi sve svali na mene i sad na mene da potrebujem. Ne dam. Jesi. Citaš, pinaš. Kakav odgovor. Da, ja to se znam da Oh.
Thank you.